Deseti jubilarni put po redu održan je sajam automobila, motora i prateće opreme Automoto Fest u Nišu. Ljubitelji automobila bili su u prilici da uživaju u bogatoj ponudi automobila, a pored toga sajam je donio i značajne popuste i pogodnosti kako bi se što lakše došlo do novog vozila. Organizator sajma je City Marketing Center koji je ove godine obezbedio balkansku premijeru crossover modela Mazde CX-30 i kineskog električnog modela Zhidou D2, kompanije koja je vlasnik Volvoa i Lotusa. Sajam je svečano otvorio urednik TV emisije i autočasopisa Sat, Mladen Alvirović. Sajam automobila u Nišu, svi su ocenili, publika, izlagači, da je zaista potreba. I ja zato sa ovog mesta mogu samo da izrazim nadu, evo, da će biti i Expo centar i sve ostale, da ćemo jednog dana za 10 godina slaviti još veći jubilej i moći da se pohvalimo time da sajam u Nišu je zapravo dokazao da sajmovi treba da postoje, ali da sajmovi nisu vezani pod obavezno za jedan grad, za prestolnicu, kao što reče, da nisu vezani za neku tradiciju, vezani su za ono mesto gde ljudi žele da ih imaju, a Niš očigledno želi da ima sajam automobila i zaslužio je ga u svakom slučaju. Nakon svečanog otvaranja i Mazda je otkrila svoju premijeru. Kao i u prethodnom periodu i na ovogodišnjem sajmu, pored putničkih automobila, bila su prikazana i teretna i dostavna vozila, a ispred sajma su svi koji su to želeli mogli da provozaju novitet iz Kine na elektropogon. Supersportske motocikle nismo videli u hali, ali smo zato ispred samog ulaza ugledali jedan, i to vrlo redak iz ograničene serije. Štand Ravex Grupe tradicionalno zauzima najveći deo izlagačkog prostora i slobodno se može reći da je najupečatljiviji na čitavom sajmu. Sa jedne strane tu su modeli japanske Toyote, dok se sa druge strane predstavljaju modeli Citroena. U samom centru svoje mesto je našao Moto Greeny brand koji proizvodi električne skutere, a koji ovog puta izlaže i jedan prototip. Kao što znate, Ravex je distributor za dva brenda, to su Toyota i Citroen, što se tiče automobila, i naravno radimo Moto Greeny, već dobro poznate električne skutere koji su i na ovom sajmu prisutni sa svojim novitetima. Tu su i vaši pomoćnici mali? Pa bez njih ništa. Mi smo, kao i svake godine, napravili uvek nešto inovativno, nešto što je moglo biti interesantno. Razmišljamo i o najmlađim posetiocima, to nam je vrlo bitno, da od malena, da kažem, gradimo prave vrednosti prema brendovima koji to zaslužuju. Kada je reč o Citroenu, koji vaš model je trenutno najtraženiji? Pa u principu trend se nije promenio i dalje se najviše traži C3 model koji definitivno ima najbolju ponudu što se tiče odnosa cijene i, da kažem, kvaliteta, odnosno onoga što pruža. Podupren je naravno i vrlo dobrim finansiranjima što se tiče i leasinga i kredita, ali najatraktivniji model iz Citroena je svakako C5 Aircross. To je nešto što je od ove godine prisutno, da kažem, u Srbiji. Mi na ovom sajmu sada imamo prvi put javnu prezentaciju tog modela. Inače se prodaje, da kažem, zvanično negde od sajma automobila u Beogradu koji je iza nas, ali smo pored njega koji stvarno ima neverovatno dobru dinamiku vožnje, aerodinamičnost, jedan je od vozila koje već od osnovnih paketa ima čuvena Citroenova vešanja koje daju posebnu udobnost u vožnji. Pored njega smo izložili naravno i C3 Aircross koji je sve popularniji iz B SUV segmenta, odnosno nešto za šta se najviše opredeljuje, kažem, dame. Imamo naravno i nešto što je ekonomično, što smatramo da je možda i najbolji izbor kod nas na štandu, a to je Citroen CLiZe i C4 Cactus isto. Mislim, to je vozilo koje stvarno treba probati da bi se shvatilo šta ono nudi u tom odnosu, da kažem, cijene i svega onoga šta prati Citroen kroz njegovu ponudu. Što se tiče Toyota, izložili smo naravno isto segmentno sve automobile. Najponosniji na sajmu smo na Corollu, zato što je Corolla se priključila u odnosu i na druge modele sada hibridnoj porodici. Da bi pokazali da je Toyota sve bliža Lexusu, da kažem, i premium brendovima, izložili smo i dva modela koje iskaču realno malo iz srednje te klase vozila, a to su Toyota Camry i RAV4. Naravno, oba su u hibridnoj verziji, to je nešto što mi najviše trenutno prodajemo i smatrali smo da naš štand zaslužuje i, naravno, građani Niša da vide i ova dva automobila tu. Što se tiče Moto Greenija, tu imamo isto jednu premijeru, da kažem, prototip modela Epsilon.
elektroskuteri su mnogo pristupačni, imamo veoma dobro pripremljene uslove za sajam, u smislu da bukvalno možete da uzmete motor sada i da ga platite možda za 6 meseci, i to samo delimično. Znači, tako da samo trebate da posetite Ravexov štand i sigurno ćete naći nešto od modela. Da li se radi o dvotočkašima, sada trotočkašima, pošto imamo i ovaj sa 3 točka modela i 4 točkašima, nešto odgovara vašim gledaocima. U centralnom delu hale predstavio se niški Bros Auto, koji izlaže čitavu paletu Volkswagena, a ove godine tu su i modeli Audija, čiji su ovlašćeni diler i serviser. Bros Auto tradicionalno izlaže na sajmu automobila u Nišu. Želimo da svim našim sugrađanima predstavimo sve novitete i šta je ono najbolje od vozila koja mi prodajemo. Bros Auto je naš ovlašćeni diler i serviser za vozila marke Audi i Volkswagen. I tako da smo ove godine, pored Volkswagena, izložili jedan model Audija, jedan atraktivan i nov model, Audi A6. Što se tiče Volkswagena, izložili smo putnički i komercijalni program. Od putničkog bih izdvojio malte nekompletnu gamu koju je kod nas moguće u ovom momentu kupiti i poručiti. Od Upa, Pola, Golfa, preko naših SUV modela, Tiroka, Tiguana i Touarega. Naravno, i vozilo najviše najprodavanije, odnosno najelegantnije u C segmentu, Arteon, sa specijalnom cenom isto tu prisutno. Što se tiče komercijalnih vozila, možete vidjeti Caddy, a na prostoru ispred hala izloženi su i Transporter i jedan, da kažem, onako Maxi Caddy, koji služi baš onako za rad. Pored sajamskog popusta koji je vezan za sama vozila, za klijente koji se odluče za neki vid finansiranja i leasing kuće koje nas prate su dale specijalne pogodnosti u vidu zimskih pneumatika za sva naša vozila. Tako da, znači, kogod kupi bilo koje vozilo iz našeg prodajnog programa, može dobiti 4 gume zimske na poklon. Vidimo da je na štandu gužva. Šta je to za šta se najviše raspituju? Pa, ljudi se najviše raspituju definitivno za ono što je najdostupnije da se kupi. To su naši modeli Polo, Up i Golf, a i T-Roc kao jedan mali terenac sa cenom od 17.500 evra je vrlo, vrlo kvalitetan izbor. Naravno, najveća gužva je oko penjanice našeg Volkswagenovog programa Volkswagena Touareg, dok je kod A6-ice već očekivano veliki broj ljudi. Kada je reč o novim Volkswagenovim modelima, do kraja godine očekujemo redizajnirani Passat, a još jedan auto iz SUV segmenta, T-Cross, je, da kažem, u najavi, tako da početkom sledeće godine nam to stiže. Što se tiče elektroofanzive, Volkswagen je isto tu vrlo aktivan. Pored e-Upa i e-Golfa očekujemo izlazak ID-a, najnovijeg člana Volkswagenove električne porodice. Osim po broju premijera, ovogodišnji sajam bi i po broju posetilaca mogao da bude uvršćen među najuspešnije do sad. Na štandu Škode našla se nova skala koja je svakako privukla ogromnu pažnju Nišlija, koji su premijerno mogli da pogledaju i restilizovanog Superba. Ove godine na Fordovom štandu nije bilo Mustanga, ali je veliku pažnju publike privukao Focus, ali i uvek atraktivna Fiesta. Nova Elantra je krasila štand Hyundai-a, a bila je tu i atraktivna Kona, kao i jedan od njihovih najuspešnijih modela pod nazivom Tucson. Štand Nikon Cars-a krasili su modeli Nissana. Nikon Cars Kragujevca je ove godine prvi put na Niškom sajmu i izlažemo zajedno tu sa kolegama iz Beograda. Izložili smo 3 modela vozila, od toga su 2 najprodavanija iz naše game, znači radi se o čuvenom Qashqai-u i o X-Trailu. I treći model je mali gradski auto Nissan Micra. Da li vi obezbeđujete i servis za ta vozila? Naravno, kod nas u Kragujevcu vozila mogu da se servisiraju i u garantnom roku i van garantnog roka, tako da pokrivamo godišta, ne znam, i 15+, i tako dalje, imamo posebne cene za starije automobile, cene i radnog sata i rezervnih delova, tako da postoje pogodnosti za ta vozila koje su nekad, kažem, manje vrednosti. Automobili Nissana mogu da se kupe i na kredit? Tako je, Renault Nissan Srbija, koji je generalni uvoznik za Srbiju, je obezbedio subvencionisana finansiranja što kroz kredit, što kroz leasing, znači tu je kredit za fizičke lica sa 2,5 do 3%, plus uz to dobijate još i poklon produženu garanciju na vozilo, imamo leasing na 2,5%, tako da vrlo, vrlo, i nema nikakvih skrivenih troškova, što je najbitnije, znači ne postoje neke druge cene ako se vozilo ne kupuje na kredit,
To je ono što je dobro u toj celoj priči. Kada je reč o električnim modelima, da li ćemo to moći od Nissana uskoro da očekamo na našem tržištu? Naravno, Renault Nissan Srbija već duže vremena sa državom, ne samo oni, nego i ostali uvoznici, rade na tome da država konačno preduzme nešto i da uvede neka subvencionisanja ili da olakša uvoz takvih automobila. Ubrzano se radi na postavci brzih punjača, već ih ima dosta, ali jako je to malo u odnosu na naše susede kao što je Hrvatska, Slovenija. Ono što Nissan će da ponudi i što već polako nudimo je Nissan Leaf, koji je to je vozilo koje je najprodavanije i u Evropi i u Americi u tom svom segmentu. Na štandu Sat Media Grupe organizovana je mala škola korišćenja autokozmetike, a više o svemu tome reći će nam Aleksandar Gavrilov, Sonax Master Trener. Danas se nalazimo, to jest ova tri dana ćemo biti na štandu Sat Medije, gde ćemo da predstavljamo naše proizvode Sonaxove, kako se koriste na pravilan način, i jedan deo ćemo da prezentujemo na ovom automobilu što je pored nas, da pokažemo praktično, jel, kako da ispoliramo jedan deo na automobilu i da vratimo mu njegov prvobitni sjaj. Ovde se radi o profesionalnom radu, o profesionalnim aparaturama, a imate li šta tipa uradi sam? Naravno, kao što je poznato, naš brend ima dve linije proizvoda, jedna je za profesionalce, a jedna je poznata kao do it yourself ili da uradimo sami, što se nalazi na ovom drugom delu, gde svako može da koristi proizvod i da sam radi nešto na automobilu, od čišćenja kože do nekog poliranja i do neke zaštite na laku. Fiat je ove godine očigledno bacio akcenat na tipa, a tu je i vanvremenski Fiat 500, kao i automobil koji je obeležio našu industriju zadnjih godina, Fiat 500L. Odmah pored Fiata našli su se i modeli Jeepa, i to Compass i Renegade. Na štandu Renaulta publika je imala priliku da se upozna sa novom petom generacijom Clia, koji se u mnogome razlikuje od svog prethodnika. Velika većina vozila koja krstari našim putevima koriste neku vrstu fosilnih goriva. A glavna prednost tih vozila je bila količina energije koja je mogla da stane u jedan rezervoar. Elektroautomobili nisu nikako mogli da se utrkuju sa njima, međutim pozicije se polako menjaju, a vozila na čisti elektropogon u velikoj su ofanzivi. Ove godine premijerno na sajmu našao se model na čisto električni pogon koji dolazi iz Kine, a nosi naziv Jidou D2. Radi se o kineskom brendu Jidou, koji je iz Geely korporacije kineske, koji je inače vlasnik velikih autokompanija svetskih. Mi prvi put prezentujemo u ovom delu Balkana uopšte potpuno električno vozilo koje je 100% na struju iz te kompanije i ima premijeru na ovom niškom sajmu automobila. Interesovanje za samo vozilo je izuzetno veliko s obzirom da se radi o potpuno električnom autu koji, pored toga što ne zagađuje životnu sredinu zbog nemanja emisije izduvnih gasova, ima povoljnost za naše tržište što je vožnja električnih vozila izuzetno povoljna. Potrošnja ovog vozila na 100 km je u redu veličina od 20 do 50 dinara. S obzirom da je ovo novi brend potpuno nepoznat kupcima, kako oni mogu da dođu do vas, da vas vide, da probaju ovaj auto? Mogu da nas posete za sada u Beogradu, gde imamo dva servisna centra. Preko sajta vozimnastruju.rs mogu da dobiju sve informacije, kontakt telefone, kontakt formu. Za vreme trajanja sajma čak imamo dostup na test vozila koja su u prostoru ispred sajma, gde posetioci mogu da ih testiraju već sada. A kažem, mogu i da zakažu testiranje svakodnevno u Beogradu putem sajta naše firme. Da kažemo, bit će tu i novih, drugih modela? Da, bit će za sada prezentacija, kažem, u Nišu modela D2. Do kraja godine ćemo imati prezentaciju modela D2S i u novoj godini za Beogradski sajam spremamo prezentaciju modela koji će imati petoro vrata i pet sedišta, koji će biti, nadamo se, još uspešniji od ovih do sada. Mobilna aplikacija Vozi napravila je revoluciju na tržištu pomoći na putu. Šta je u stvari Vozi? Vozi je mobilna aplikacija koja prvi put spaja korisnika zajedno sa najbližim našim partnerima
Kada kažem partneri, mislim na naše šlep službe i naše autoservise koji se nalaze u blizini vas. Da bi razumeli šta to znači najbliži u vašoj okolini, kada uđete u našu mobilnu aplikaciju, kada uđete u Vozi, vidjet ćete na servisnoj mreži praktično svuda u celoj Srbiji se nalazi preko 200 kamiona koji su online. To znači u bilo kom mestu Srbije gde se nalazite, jednim klikom možete pogledati ko je najbliži u vašem krugu u slučaju pomoći na putu. Na koji se način može kupiti neki od paketa Vozi? Ono što se tiče naših korisnika, mi uvek preporučujemo da korisnici pogledaju jedan od Vozi paketa koje smo pripremili i koji se mogu kupiti na više načina. Prvi najbolji način jeste da izaberu svoje pakete putem mobilne aplikacije. Drugi je da pogledaju putem našeg web sajta vozi.app i da pogledaju koje se nalaze najbliža prodajna mesta. Na prodajnim mestima možete naći i naše kartice. Cene paketa se kreću od 3.699 dinara do 4.999 dinara, gde praktično ste pokriveni šlepom do kuće ili jednim servisom bez limita i bez granice do svoje kuće. Znači, primer, ako vam se nešto desi na moru u Grčkoj dok letujete ili dok putujete negde u Sloveniju, budite bez brige, uz pomoć naših paketa bit ćete vraćeni kući bez jednog dinara dodatnog troška. Ono što je posebno zanimljivo kod paketa pomoći na putu Vozi je da je paket vezan za korisnika, a ne za vozilo. Tako je, naši paketi se vezuju za korisnika, a ne za automobil. Što znači, vi kao naš korisnik možete imati svoj auto, možete imati službeni automobil, ili jednostavno, ako ste sa vašim prijateljima, njemu je potrebna pomoć na putu, bitno je da vi budete tu i da iskoristite svoj paket pomoći na putu. Ono što želim da naglasim jeste da smo prva kompanija koja je ponudila takav vid usluge, gde se paket vezuje za vas kao fizičko lice, a ne za automobil. Paket Vozi važi u slučaju bilo kakvog problema koji vas zadesi na putu. Ima li kakvih dodatnih troškova u slučaju intervencije, to jest kvara na vozilu? Korisnik koji je kupio naš paket pomoći na putu ne mora da brine o dodatnim troškovima. Šta god da se desi na njegovom automobilu, naš partner će izaći na lice mesta, popričati sa našim korisnikom i videti da li kvar možemo da otklonimo na licu mesta ili je za to potrebno da vraćamo naše korisnika do prvog servisa, ili svakako korisniku je da odabere ukoliko je veliki kvar i koji ne može da se popravi na licu mesta ili u najbližem našem servisu, da se jednostavno odšlepa do svoje kuće. I naravno, bez ikakvih troškova. Koliko je vremensko trajanje paketa Vozi? Paketi važe 12 meseci. Ako to pogledamo, to je više manje negde oko 300 dinara koje izdvajate vi mesečno za vašu sigurnost na putu. Ono što preporučujemo našim korisnicima jeste da pogledaju više informacije, imaju putem mobilne aplikacije Vozi, više korisnih informacija mogu da pogledaju na našem web sajtu www.vozi.app, a svakako mogu da potraže i putem prodajnih mesta više informacija gde se prodaju naše kartice. To su uglavnom tehnički pregledi, autoservisi i svi naši partneri koji se nalaze u mreži. Finalnu lepotu događaju daju i hostese, koje su pravi ukras sajma i bez kojih je teško i zamisliti jednu ovakvu manifestaciju. Sajam automobila u Nišu je ovog puta ispunio i očekivanja posetilaca, a želja da se u skorije budućnosti ova manifestacija održi u novom prostoru Expo centra, rekli bi, sve je realnije.